Jović je rekao punem ti se životom. Malo su ga zakukumavčili sa tim nekim. Dugo me niste videli u nekim mojim performansama na koje ste navikli. Zašto dolazim skoro pa mrtav bolestan? Da ne kažem udružena kostobolja, pričam dosta smanjenog volumena. Kad sam se zahvaljivao nekim ljudima, ispalo je drugačije na kraju. Dolazim iz Aranđelovca sa svadbe. Sin Bate Gašića uručio je poziv, vidite kako izgledam. Direktno sa svadbe, da ne pričam o količinama raznih stvari koje su bile upletene u čitav događaj. Ali da li su to zaslužili momci oko mene, ja ne znam. Čak sam hteo da kažem, vidimo se nikada, ali izgleda da sam se vratio. Opa, ljudi, vratio se Anđusen, možete da nas gledate. Možemo da imamo preko 1000 pregleda na sledećem podcastu. Preko 1000 pregleda ukupno do kraja naših karijera. Dakle, hvala vam, vratio sam se u igru. Malo su me čerupali, ne mogu da kažem da je bilo baš prijatno. On te čerupa, Ana Karabetić. Pa ne, ona se penzionisala, ima nekih novih priči, kako se zove. Što se tiče svadbe, to ću snimiti možda ja nekad neke dogodovštine za par godina, pošto nije za ovaj svet današnji. Kako se zove, dobrodošli ljudi u, čini mi se, 6. epizodu našeg podcasta. Jubilarna šesta epizoda. Zašto je ljubima? Svaka. U finalu svetskog prvenstva. Ajmo, prijavo! Kako se ovo desilo? Jel osvajamo, ljudi? Da. Sviđa mi se ovo. Osvajamo srca publike. To je što ćemo zvajiti. Baš je fino iskrpo. Baš mi se sviđa. Buras, kako smo u finalu svetskog prvenstva? Šta se desilo? Ne znam! Mi smo to predvideli, samo ću to da kažem. Da, apsolutno. Ja sam od uvek rekao da ćemo mi do finale da idemo Kanada, uvek bila buja. Canada, please, Canada guy. Ja sam rekao Bekiću u jednom kafiću koji ne bi imenovao da Kanada neće ništa da uradi. Vidjet ćete da će Amerika sa ovim, kako se zove, Bobbyem Portisom na kraju da i to osvoji bronzanu medalju. Inače, moj omiljen. Ja koliko rodao... je Bobby Portis smešan, čovjek? Pa jeste, ja sam ga skautovao za NBA bio, ali nešto, on je bio bolji pre. A kako si skautovao tako netalentovanog igrača, to meni interesuje. On je bio talentovan za druge stvari, znaš kao, kad smo bili na jednoj... Za neki golf je sigurno talentovan. Kad smo bili na jednoj svadbi, znaš ti šta on zna da radi se, ja bio fazono, ovaj može da bude okej. Okay. Ja znam dokad će ražen. Pa pazi, pomogao je ovima, brate, sa svadbe što su donosili catering, znaš ti kako on može onim viljuškarom da podigne, brate, sve one... I ono plin, one dupa, one, brate, one... boce sa vinima u zakupu. Treba se ga zovemo za 1. maj, mi nismo znali vator da upalimo. Da, za 1. maj. Majko, mila na 1. maj. Ono je strašno bilo. Mi smo Beograđani, ipak. Moram da se ogradimo. Mi ne palimo vatre. Ljudi, ja sam se ovo kicano, brate, šta je ovo? Izvinjavam se, skrećem s tebe, ali... Pa ne znam što ti je radio prehodni dan. Pa bio sam na proslavi, znate, zbog odlaska u finale. Bile su neke strašne... I tu su bile neke konfete i nešto. Bile su neke strašne proslave. Jono, konfete? Nemoj, molim te bre više. Ljudi, molim vas. Ćao, Jono. Ajde da budemo malo disciplinovani. Ajde, čuti. Želim da, kako se zove, da analiziramo dva polufinalna meča. Srbija protiv Kanade i... Amerika protiv Nemačke, da mi kažete svi, da li ste iznenađeni bilo čime danas u oba pogleda, znači u obe utakmice, i da potvrdim da su naravno Aleksa Avramović, Stefan Jović i Nikola Jović X-Factor i od prvenstva. Ajde, Toma ne krene, pa ćemo u krug da idemo. Mislim da ćemo se svi složiti da... Nema prekidanja, niko ne upada u reći. Naravno, ali ti sam mene prekinuo, tako da... Ne, Toma priča, svi ću ti se šutiti. Nema veze, mnogo smo srećni. Pa smo veoma srećni. To je ono što ne smiješ da radiš. A to su ti rekli 100 puta! Ajde, nema prekidanja, ajde. Ajde, Toma pričaj, brate, dok te ne prekinuo. Meditiram. Mislim, dakle postoji. Ajde, nema prekidanja. Ljudi, mislim da ćemo se svi složiti...
da su Nemci dobili Amerikance njihovim oružjem, a to je pretrčavanje. Stani, izvini, koga boli kurac za Nemce, pričaj mi za Srbiju. Hvala, vrate, doći ćemo do Nemačke, vrate. Sorry, nisam vrlo. Ja sam teo sam prvo. Ja do Nemačke idem sljedeće. Ali, ajde, završi, ne, ga ne prekidamo. Ne, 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 izvini, samo jedno sada kažem. Stvarno, nerealno, peti put si ga prekidao. A rekli si da nećeš. Nik neće. Toma je poludo. Toma je, iskajpolo sam ga. Ljudi, Toma se danas drogirao Bogdanom Bogdanovićem, pošto ga dugo nije bilo. Da, da. Ja sam video Bogdana, a on video. Ja. Prekinite da lupate s tom polom. Lesi se vraća kuće. Ja, to bilo, a to bilo na prvi pogled sve ili? Da, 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 da. Onako, na prvu isku. Na svadbi Bate Gašića. Nemoj da mi, ne, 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 ne. Nemoj da mi pominješ svadbu, vidiš da mi se spustio kamar. Ljudi, ništa nismo rekli 10 minuta. Možda, molim vas da krenemo. Molim vas, Tomo krenio, rači. Šalom stranu, Srbija je... Šalom stranu. Ne možemo da budemo disciplinovani. Kao ljudi, je... euforični smo raspoloženi. Ovo je kao u vrtiću. Ovo je najbolji podcast. Ajde. Ajde, fuš Luka Dončić, tako su te nazvali. Ajde, Dončiću. Ajmo. Ajde, slovenščina, slovenščina. Prihvaju u Belgrado. Ajmo, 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 ajmo. Srbija je stvarno odigrala veoma pametno, dobro skotiranje cele postave Kanade i znalo se od koga nam preti najviše opasnosti. Od Gilgamesha. Šej Gilgamesh, Aleksandar. Gilgamesh, Aleksandar. Gilgamesh. Ne, pustali smo Bereta da šutire za tri i to je bila odlična taktika. Znači što ono, odvajanje Šeja, puštanje Bereta. Dobro, Aleksa Vramović, naravno mora nekad da ga izvadi iz džepa, ali... Nije ga izvadio danas. Nije danas. Nije, to nije, se danas nije desilo. Nije. Nikako to da se desi, ali sve u svemu veoma lepo odigrana utakmica s naše strane. Bogdan je odradio kao i do sada sjajan posao. Čak od, i ja moram da priznam. Od Italije čovjek, nemaš čovjek. Čovjek je zaboravio kako izgleda kad promašiš koš. Istina. Nešto me interesuje, kome pripisujete ovu pobedu? Pa ja iskreno... Kome? Pa timu, Srbiji. Timu. Srbiji je. Svaki igrač imao... Pa nije svoj moment. To jeste, da. Kako kome pripisujemo? Kristića. O, dobro, naravno, Osim Kristića. Ali real, ne, realno kako pogledamo. I Davidovac lep pomenat, Justinov, onda Guturic onom trojkom. Jović je, razumeš, ono standardno igrao, što nam je trebalo. Možda Nikola Jović je mogao malo bolje. Ali i on imao jedan dobar šut. Nikola Jović? Imao jedan šut, onak, kad su smalo stigli u trećoj četvrtini, pa je došao. Imao onaj šut za preko ruta. Preko da, to je veoma bitan. To je bilo baš bitan trenutak i on je tu uzao na sebe. Brate, svaki trenutak. Nikola Jović ima specifičnu ulogu u timu, brate, on dosta malo drži loptu, ali kad god je drži, uvek uradi nešto pametno. Jeste. Jako mi se sviđa. Mnogo je zahvalan igrač. Da. Meni se on mnogo sviđa. Čak sam... i Vanja sa onom trojkom ljudi sa onom stvarno je bilo. Tu smo skakali svi po letu. Vanja je pogodio nešto, ja ne mogu da. Kad je Vanja dao onu trojku, znaš, koja je Vanja bek promašivač. Jel sad treba ja to da kažem, šta mislim? Pa ne znam, jel to ga završio? Ajde, ja te prepuštam, neću, baci ću ja tebi, ko što ti meni, nema se priješ. Ajde, bože me je samo tu. Što se tiče moje kao stručne analize, iako veze nemam sa košarkom, dakle, ja sam pre svega zadovoljan timskim duhom koji vlada ovoj ekipi. Ja skoro nisam video ovakvu atmosferu u reprezentaciji, eventualno 2014. kad smo blistali. Mi smo u onom finalu protiv Amerike 2014. mi smo izgubili 37 razlike, ali mi smo ih harali u glavu. Znači, s onim alejupovima. Ono ponižavanje. Znači, Vladimir Štimac. Gubiš 30 razlike, ali ti ih prcaš. Znači, oni, mi vrištimo. Znači, cijela klupa skače, gubiš 40 razlike u finalu. Ali opet ono... Znaš da sam gledao juče celu utakmicu. Imaš na YouTube, iskočilo mi je valjda ovako. Ti si prebolen. Dva sata. Komentariše, ja mislim da Šarenac komentariše. I on je drugi NPC. Što ti radiš u životu kad si gledao to? Mi gubimo 40 razlike, Štimac zakucava na alley-oop minut pred kraja, on se raduje. Da. Kao da smo osvojili zato što smo njih. To je bilo prcanje u glavu, to što smo mi njima radili. Ima je bilo prcanje u glavu, kaj Rini je mogo da promaši koš tu utakmicu. Nego što sam teo, to je Jović pričao. Što sam teo da kažem, brate, da. Duh je, duh reprezentacija. Da, mnogo smo se ujedinili. Mislim da je čak, koliko god to sad loše zvučalo, ali mislim da je cijela situacija sa Borišom samo podstakla ekipu da se bore, da igraju mnogo bolje. Igra mnogo bolje i sviđa mi se stvar u reprezentaciji,
svako konačno, svaki pojedinac u reprezentaciji tačno ima određeni posao. Da. Znači svako je definisan šta radi, sve je organizovano, igra je fenomenalna, Aleksa Avramović, defanzivna klinika, znači neka klinika u Beogradu mora da se nazove po njemu, znači u svakom slučaju, koja god klinika mora, bukvalno, neka, nešto mora da se nazove po tom čoveku, veće požrtvovanje, angažovanost, znači sposobnost da se nađe u svakom momentu gde god da treba, bukvalno, ja ne mogu da verujem, čovek je zaključao Šeja koji je averageovao 27 poena po meču. 8 samo šuteva na današnju utakmicu. Ko neko ne vreš? Da, ovo prvenstvo. Averageovao, a? Average. A jebi ga, to sam od Zeke čuo, brate. Burnley. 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 Kao pre zadovoljan sam kako smo odigrali. Fenomenalno, mislim, bilo je tu malo grešaka i bilo je par situacija gde je Kanada mogla da se vrati, ali su promašili neke otvorene šuteve. Imali smo malo šuteve, sam rekao. Pustite ga, molim vas. Ajde, ajde. Jebote, tek sam se vratio, već me jebu, brate. Ovaj... A čekaj, ti svadba je bila u Pirotu, pa si onda zato pokupio... A rekao sam ti da sam iz Aranđelovca došao. Bule, kako sam slušao čoveka. A slušao, bre, ajde ove sti u podcastu. A nemoj da mi diraš, takav sam ostavljen od strane da, nekih ostavi, organa. Da, ostavite ga, ajde, pustite. Reda, koji su me strpali posle. Ne, ne, ne. Pa ne znam da otkrivam. Ne, skreći s temi. Ne, samo da završim, kao fenomenal, nemam šta da zamerim. Samo mogu da vam kažem jednu stvar s kojom će se vjerojatno složiti 99% populacije. Dillon Brooks je degenerik. Dillon koliko? Sve vreme igra, brate, znači šibađ je običan, ono sve što radi je faul. Znači, apsolutno. Dillon Brooks je tip defanzivca koji mora da ti uđe u glavu da bi te čuvao. Inače, ako ga kuliraš, kao što ga je Bogdan kulirao, Bogdan ga je kulirao od lesta. Koji boli ceo kurac za njega. Dončić je mnogo ušao, mnogo ušao nervozno. Ne samo Dončić, cijela slovenačka reprezentacija. Ali Dončić je povukao sve to. Dončić je povukao tu nervozu i kad ti je najbolji igrač... Dončić ne vuče već godine. Ja... Joj, ajde, ne ignorišemo, ja volim Dončića, ali stvarno zna nekad ozbiljno plaću pičku. A brate, tukli su ga, ja sam pizdeo. Ali brate, ali šta da radiš, brate? Mislim, srećemo sada četiri finala, ali... Gledali smo tako zajedno. Ali trpi, brate, moraš da igraš... Ali ne možeš da trpiš, ne možeš da trpiš kad je jedan kriterijum za tebe, drugi kriterijum je za drugog. Ali neće se... Dve iste situacije u napadu, Šaju se svira, faul njemu se ne svira. Po posle drugih igrača, on kad nije išao, on je šutno 10 napada za redom. Dodaj nekom drugom, dodaj Prepelić. Jeste, ali tuku ga tamo, ovaj Dillon Brooks... Ali, poenta je da se cijela igra Slovenije zasniva na njemu, jednostavno... Sve što se igra, igra se na njega i kao to ima logike, nego je samo problem kod Dončića. Što je on nerealan i neobjektivan. Znači, kad je bilo finale Eurobasketa 2017. Svi vrlo dobro pamtimo koliko smo mi opljačkani u tom finalu, i to sa C timom. Tad se smejao s onim upaljenim desnima, teo sam da mu jebem familiju. A sad se on kao buni, brate. Mislim, ja njega mnogo gotivim. Kao to je gotivan mi je i kao lik i kao igrač, ali stvarno nekad u mene ide govna. Tako da, ono... Dončić, Slovenija, da zaključimo, Slovenija je zaslužena ispala od Kanade. Da. Slovenija je mnogo gori tim. Yes. To je to. Znači, razlika je taman 15 poena, otprilike 11 je bilo, ali 15 poena je negde razlika. To je da se bišao, stigao je pitbull bišao. Ali da se vratimo mi na ono što smo pričali, a to je da je Dillon Brooks dile od igrača, taj čovek. Sidono sa rukavicama u tunelu. Je Sidono sa rukavicama, Jović pokazao. Sidono sa Nikola Jovića. Ne. Dido ovako, završava se utakmica, ulazi u tunel i ovako kaže jebote doping. I ovako kreće, razumeš da boksa. Pa je ubaci sliku. Pa je ubaci, brate. Ne editujem. Ne editujem. Paja nije ovde, ljudi, ne može da kaže da ne. Ja ne znam ko će ovo da objavim. Ne znam. Možda Blitz, ako poginemo danas. Pa će kao... Ajde. Ljudi, kao neko ko gleda NBA aktivno, kao, i imao sam prilike da vidim Dillon Brooksa i sad još i na ovom prvenstvu, taj čovjek, operisan od košarke, ja ne znam kako on zarađuje 80 miliona u naredne 4 godine, ja ne znam šta je Houston video u tome. Znate da ti prozivaš Lebrona, brate, bukvalno gold. Znaš šta je on? On je nesuđeni nasilnik sa traktora. Znači, bukvalno, ja ne znam šta bi bukvalno više. Ja ne bi da trošimo reče, ne. Da, ja. Brooks! Pazi, on jeste degenerik, ali on ima stvarno fin turnir. Jeste, igra je dobro. Imao je odlično prvenstvo, ali je idiot, prvo i presne. Idiot, ček sekund. Pre svega idiot, tako šarkaš. Pre svega meni se mnogo svidjelo naša nekako energija. Ja tu energiju uopšte nisam video ludački. Protiv, naprimjer, ja mnogo se fokusiram na utakmicu protiv Italije, jer samo
ne bi komentarisao ono Dominikanu i Južni Sudan i Severni Sudan i brate te ekipe. Istočni Timor ima odličnu ekipu, ali nećemo o tome sada. E pa oni mi se nisu javili kad sam. Njih nisi skautirao? Ne, nisam stigao, nemam ništa ljudi. Ali si bio. I ta neka... Priči. I ta neka strast koju mi imamo, to je meni nevjerovatno. Mislim, ovih 12 igrača koji su, eto, skautirani od strane Pešića, kojeg smo pljuvali najjaču gradu. Pljuvat ćemo ga i dalje i osvrnut ćemo se malo na to. I dalje je Pecari. Ali mnogo mi se deluje, ja sam imao neki utisak da energija u ekipi uopšte nije onaka kao što smo mi imali otprilike sa Saletom nekada ranije. Da. Ali, sada ovi nekako pa, porazi kako su se vezali, delo je kao da se ta energija mnogo poboljša, ali delo je kao da je nekako sve tamo klikno. Ali ja mislim da to mnogo veze, više veze, mislim sad ono, da možda, da ne lupim glupost, ali da ima mnogo više veze sa igračima međusobno nego što je zapravo trener razumio. Jeste, pomogao u tome da se... Neočekivano je dobra atmosfera među igračima. Da, prečudno. Poslednje dve utakmice, ludački. Znate šta je fora, ne može trener tu... U mjesec dana ne znam kako da napravi ne znam koje akcije, on radi neke, da kažeš, otprilike osnovne akcije sa igračima koji imaju kvalitete, pojedine svoje kvalitete. Ne možeš ti sad napraviš ne znam šta, razumeš da ono, ti tu utakmici menjaš neke akcije koje niko nikad nije video. Ne, ljudi rade utakmice u tih dve, tri nedelje koliko su imali pripreme, oni tu naprave jedan broj akcija i sve ostalo je, uglavnom igra jedan na jedan i običan pik. Nema tu sve nešto puno, više tu do samih igrača, ono što rekli, do heme kore napre. Kako mi vrtimo taj pik? Danas sa Milutinovim, Milutinov je bomba igrača. Šta je on danas uradio onom Indijancu iz štale, znači kunem ti se, ovo je bilo nevjerovatno. Doktor Čile. Znači, Šifo, šta misliš? A moje mišljenje... Ti rekao? Jas. Pa mislim suštinski moje mišljenje se ono... Slaže se sa vama. Slaže većinski sa vama. Mislim da je energija u ekipi, mislim da je hemija u ekipi fenomenalna, mislim da smo odigrali dve fenomenalne utakmice i prošlu i ovu danas. Ne znam za koju bi se odlučio da smo odigrali bolje, ali ovo danas mi je stvarno bilo ono odlično od početka do kraja. Svaki igrač je ono doprinuo na neki način timu s akcentom na Bogdanu i... Aleksa, definitivno, da. I Dobrić je odigrao baš dobru utakmicu. Odlično se snašao. Sve iskoristio. Dobrić je baš lepo. Mnogo bitni poeni u bitnim trenucima. Dobrić je jako lepo snašao. Iskoristio. Ja bih čak rekao i Gudurić. Gudurić je odigrao dobru utakmicu. Gudurić je i prošlo odigrao dobro, a inače znamo da Gudurić za reprezentaciju malo da podnosi, malo mu nije nađena uloga i sve. Ne znam, to mi je to u suštini. Koga bi tako zove Milutinov, naravno, 16 poena, 10 koliko da. Kako je čovjek iskida danas. Da, ali... On toliko namešta poena našim bekovima. I to je Toma bio pravo. Mislim, ne znam koliko vi to vidite. To je ali... Toma bio pravo, brate, koliko je se ono, koliko je to greška što ga Partizan nije dodao. Toma je to rekao. To nije, pa to suštinski nije greška, ja. Nije greška, ali kao koja je greota na primjer za Partizan što ga nije. Ja mislim da Partizan možda nije bio u stanju njega da. Šta bre nije bio Milutinov stanje? Milutinov je skupi igrač jako. A izvini, molim te, Kaminski iz NBA-a ti nije skup. Milutinov ti je skuplji od Kaminskog, sad sigurno. Ja mislim da jeste. Možda posle ovog prvenstva. Igrač koji dolazi iz Rusije... Svakako Milutinov igra u Olimpijakosu 5-6 godina, otišao malo u Rusiju, vratio se u Olimpijakos gde je bio jako dugo u sredinu koju poznaje. Ali ovdje ima Žoca i časove ljubavi koje nikad neće dobiti nigde drugde. Kako misliš da... I ima PJ Dožara. I da ima Dožara. Ima DJ. I Nanel. Si ti to skotirao Dožara? DJ Pozera. On mi srpšte ni ne javlja na telefonu, tako da nemam kontakt s njim, ne znam što će biti. Dobro, ali nećemo od Partizana, ovo je specijal za našu reprezentaciju. Ajde ti reći šta miš o reprezentaciju. Ajde ti nekad ne pa reći. Ajde ti! Ja da kažem, a? Okay, evo, ja moram... Ćao, ja! Ja moram... Autistična deca. Ljudi, ja moram u kameru da gledam za ovaj moment. Come on, bro. Bogdane, žao mi je. Što? Ogrešio sam se. Kao Bata Gašić o mene. Taj čovjek, ja ne mogu više ništa negativno da kažem. Izvini mu se. Izvini, Bogdane, stvarno. Ne gledaš ovo, ali izvini. Evo, meni nije jasno. Da. Ali ne, stvarno, Bogdan, ja nemam reči. Stvarno se pokazao kao pravi lider. Stvarno je kapitan. Bogom. Ja nikad nisam verovao da on to ima u sebi, ali ovo prvenstvo, ja ne znam, nešto se probudilo u njemu. Bogdan je him. To sam danas rekao u kolima sa Ostakom. Bravo, bre. Da li Bogdan ima... Nedović je him.
Nedović je him, ako je to neki nadimak. Ako je neka modna revija u pitanju. Kako sam ja to rekao u prvom podcastu, Bogdan nema taj... Killer mentality. E, dođi na maco. Bogdan ima taj killer mentality. Ajmo, moramo da pozdravimo. Bravo, Bekiću. NPC. Ali ne, ozbiljno, pored Bogdana, Aleksa me oduševio stvarno. Mislim, ponavljat ću sve što ste vi rekli od prilike. Bobby Portis, pogotovo. Ja ne mogu da služim u finalu. Ljudi, ja sam oduševljen Bobbyem Portisom. Prekino, molim te. Molim te, pusti me da završim i onda pričaj s Bobby Portisom. Opet mu upadaš. Izvini, ali daj mi sekvencu posle tebe o Bobbyu. Inače, što se tiče Kanade, ja i Boga smo gledali jutros i Toma i on je gledao s nama. Sećate kad je na prvom mjestu na TV-u zalepljen, kažite sliku. Kad je došao, kad je ušao na teren, onaj mučenik iz Kanade, on što ima neke tužbe. Yo, Yao Ming! Yao Ming! Kako smo ga nazvali? Ming Yao. Yao Ming Yao. Mao Ying, tako smo ga. Mao Ying, Mao Ying. Ja sam bio danas u kladionici. On ima isto spuštene kapke. Da. Pa sad, ja od alkohola, on... Da, da, da. Prosti. Bio dobar Yao Ming, bro. Šta? Uz onih minut i pol. Sjaj, odlično. Ljudi, mogu nešto da kažem u ovaj kadar? Ajde. Ljudi, Kanada. Ekipa od sjaja do očaja. Znači, ti imaš 12 igrača u kojoj predvodnik jede i... Ši, gil, ga imaš Aleksandar. I onda... Imaju ljudi drugi klasičan play. Trebel Haynes. Bože me sačuvaj, invalid iz budućnosti koji ne zna da prenese loptu. Punevam se životom. To je najgori playmaker koji se pojavio. I Melvin Edgem, ja ne znam koja je pozicija, bolje da ne igra. Oni su igrali u budućnosti 2 od 12 igrača, to je da izračunam, ne znam, dosta procenata, ali... Šestina. Jel se Edgem nešto mnogo kurčio kad je bila... 16% budućnosti je na svetskom za Kanadu. Bože me sačuvaj. Ne znam. Edgem je mislim igrao u CDVT. Mnogo nam se kasirao. Igrao u budućnosti, igrao u prošle sezono u CDVT-a, mislim. Ili predprošle. Igrao možda predprošle. Šta radi ta Kanada, pa imaju 100 igrača po NBA-u, kako može da ti igra Trebel Haynes? Nema. Zato što je Jamal Murray i Andrew Wiggins nisu igrali. Da, baš su im uleteli u posljednici. Ali bi njih dvojica se zamenili u dvojicu invalida iz budućnosti. Tebra, da je igrao Murray... Stavio Wigginsa, stavlja Davidovac u džep. Ne, šta igra Wiggins? Trojku, četvorku, brate, ako igraju nisku, petorku, četvorku. Četvorku, Wiggins. To je opasno. I može, brate, sa Wigginsom je malo... Posebno je bio. Warriorsi stave, brate, Draymonda na peticu, Wigginsa na četvorku. I to je njihov kao death lineup novi. Jako čudno. Videli smo mi tog Steve'a Kerra, više Kerr nego Steve. Realno. Steve Kerr nas je pohvalio, izjava Steve'a Kerra posle utakmice. Da li imate savjet za Srbiju? Ne, njima ne treba moj savjet, oni odlično rade svoj posao. Siker je gospodin uvek, pre svega. Uživamo poštovanje od velikih trenera. A mi ga gazimo ovde po podcastu. A ja ga danas prozivam u kladionici da je botoksiran i kreter. A oni bednici iz Kanade što niste li da daju izjavu na pres konferenciji po slovence. Kako plaču. Znaš kako, donekle je razumem frustraciju, mislim. Imali su velike očekivanja, jebiga. Znaš ko mene više nervira u Kanadi od Brooksa? Ko? Meni je RJ Barrett, toliko mi ide na... On je kurčina. Sad sam hteo da kažem, pošto ste vi prešli preko nas, da sam hteo da kažem za Kanadjane. RJ Barrett, o moj Bože, antitalenat od košarke. Toma će da potvrdi. Taj čovek sa desnom rukom... Toma Rade Bogdanović, to je za sirotinju. Taj čovek sa desnom rukom zna koliko ja znam sa desnom rukom. A on je plaćen 30 milijuna. Šta ti radiš desnom rukom? Šakić, ali ti se mene učinilo. Dođi, čuti ti kretenu. Mora da sečemo ovo sad. Nemam ja žalicu. Puštaj program. Znate šta, možda i više, znam njega sa desnom rukom onda. Znači, on je katastrofa. Ima više skila. Aj, molim vas, smirite. On je katastrofičan igrač, vrate, taj čovjek ne može. On je otišao, sećaš se ono kad je otišao konačno jednom na desnu stranu i položio levo ruke. I onda je izbog ruke, vrat. Kad je Toma rekao, pa Milutinove, jebem te usta, znaš da ne ume dlep desnom. Ne, generalno da sumiram, naša reprezentacija bukvalno besprekorna utakmica. Jedino prva dva, tri napada u trećoj četvrtini su bila malo klimava. Osim toga, perfektno. Uvek ti je posle
dobrog poluvremena, kod nas ide pad, ili neka trojka se odmah prima. Slažem se, ne, ništa im loše ne kažem, samo kažem, osim toga, to je normalno. Momci, već dve ozbiljne utakmice protiv Litvane i protiv Kanade, ono, nemaju lošu sekvencu, bukvalno nemaju loše tri minuta igra, sve vreme teče, kad nešto ne teče, time out, odmah sve ide ponovo. Ja sam zaljubljen u situaciju kako je Bogdan se izdigao iz čitave situacije posle Italije, dokazao kako se ponaša pravi lider. To je baš Duško Vojošević pričao, bio je u fazonu. Ja ne sumnjam u njega kao da će se izdići iz ove situacije. Ti ljudi su napravili takve igrače. Da, mislim, on ga zna. On je stvorio Bertansa i Bogdana sa svojim, ono, strategijama. Ništa nije rekao, ne čućeš, čućeš kad budeš gledao. Imaš neki komentar da za Srbiju? Pa volim, baš gotim Srbiju. Mnogo mi se sviđa ono neki kao... Edžim. Bratska ljubav između Vanje Marinković i Nikola Jovića. Ne znam da ste gledali pres konferencije, ali njih dvojica se stalno nešto prepucavaju međusobno. A volim se. Da. Svidjela mi se deo između Petrušova i Aleksa. I Avrama, da. Baš gotivno. Uj, danas ona dirljiva izjava Aleksa posle utakmice. Baš to, da. Baš bilo. I ona riba bravo. Koja ih tera da pevaju pesmu. Ili imaš neku pesmu kad je gledao oni Vanje? Dajte pesmu. I gledao Vanje, ne neku pesmu. Jović dodao desingerica, si čuo? Si čuo to? Ne. Jović je rekao desingerica. Unem ti se života. Ubacite, ubacite. Pa nemamo pesmu. Pa šta da radiš? Jović je rekao da je singer i onda se, onda je zastao pokazati. Ne moguće da je. Znate, iskreno, mene da je pitala, ja bi krenuo neki crni cerak da je repujem čisto iz... Brote, ja bi, ja isto bi to, da bi bila izjava, ja bi bio... To je glupo pitanje. Ti bi krenuo to što je. Da bi, ja bi rekao... Bože... Ne, ja sam video danas na njegoškom pick and rollu koliko dobro fora za Aleksu. Aleksa, ovaj, kad god kreće nečiji napad i onda ide pesma Tošeta. Pratim te, da, ja sam... Pozdrav za njegoški. Samo hoću da dodam da završim ovaj segment za Srbiju i Kanadu. Da je meni, vi se ne slažete, baš neki od vas. Shea je meni svakako najbolji igrač na prvenstvu, bez obzira na performance. A ti si top. Kao, stvarno, kapa... Van ove utakmice, realno jeste. Igrač je nenormalan, znači... Van serijski. Neverovatan je. Van vremenski. Kako on igra, s kojom lakoćom to nekako deluje. A Aleksa svaka čast danas ga je ugasio, faktički, koliko je mogao. Koliko je mogao, ono, da. U nekim granicama, kad pogledaš. Šta bre, koliko je mogao, bro, ovo je bio ispod 20 pojena. 8. Znate, imao je double-double, ono, i dalje je odigrao ok, tekno. Da što čovjek odigrao loše, aj ti napred 10 asistencija. Da, mislim, svaka čast, Abramu. Njegove standarde odigrao loše. Poređenju sa svima ostalima, kako su čuvali Shea, Aleksa, fantastičan. I Ognjen Dobrić. I Dobrić, da. I Dobrić, apsolutno. Čini mi se da smo mi prva ekipa koja Kanađanima mogla kao fizički da parira na ovom prvenstvu. Oni su onako fizički baš dominantna ekipa, ali ono, mislim da smo mi prva ekipa na koju su naišli koja ono tako podjedna porozumiš jade. Kidamo odbranu. Slepci, bre, izgubili odbranu. Pečenje, brate, onako u pauzama. Šta bre, Shea bre, Jago Mateus izmislio košarku za njega. Šta ko? Alo, Brazil, kako se Brazil ugasio, kako se ugasio Brazil. Dobro ljudi, ali drugo nešto što se desilo Nikola danas... Nikola Aleksandar... Desio se Obst. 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 Šta je on? Andreas. Igrač uloge. Reci. Ja sam rekao da je on fenomenalan, izvinjavam se. Andreas Obst, igrač uloge. ASMR, vrat. Najbolji igrač u Euroligi. Ja ne mogu da... On je u Bayernu igrač uloge, ok, ima je dobru utakmicu. Nije. Ma jeste, kad si gledao Bayern? Daj bre, 15 poena bre. Andreas Obst. Nego je uvek povređen. Isto ko Lučić. Ljudi. Andy Obst. Pustite, brate, on uopšte nije him u Bayernu. Ne, nije him, nije... Absolutno nije. Bajler Beb igra ispred njega u Bayernu. Alo, Mao Dolo, nula poena, ima da najebeš za ovo. Ja zbog njega gledam sveća. Ko kaže, da ti Obst je odigrao? Mao Dolo? Mao Dolo? Nemačka. Jevo je! Nemačka u finalu! Ko je rekao? Karting klub podcast. Rekli smo ako je neko rekao. U finalu i rekli smo Srbija u finalu. U različitim podcastima, ali nema veze. Ja mislim da to treba da uradimo. Da napravimo 7 podcasta. Rekli smo i Ameriku u finalu i Kanadu u finalu. Nema veze. I slušajte, što se tiče toga, moram da uzmem jednu sekvencu i nećete mi zameriti jer se slažete sa mnom. Slažemo se. Javljaju se pajaci, cirkuzanti, mediokriteti. Da ne pominjem ime. E, dakle, neki podcasti su, dakle, krenuli ovaj, na nas i ovaj, na vrlo, vrlo ružne načine da podbadaju. Bez ikakvog razloga. Bez ikakvog razloga, čak smo neki hvalili u prvoj emisiji, međutim, ja razumem da ne može sve da se pročita i čuje.
ali što se toga tiče, mogu da kažem da smo mi ipak gospoda i da mi nećemo odgovarati na te prozivke. Imamo Filipa Bjelajca u ekipi, čovjek je rođeni gospodin. Tako je. To što sam ja došao... ali kao, su i moji drugari su gospodin. To kao da sam ja došao iz priproste kafane, nema veze. Ne znam baš. Nećemo odgovarati na prozivke direktno, već ćemo biti samo ovaj, sa te neke strane malo razočarani u to što ljudi umjesto da, da podrže razvoj nekih novih kanala, vole samo da blate i da prozivaju, što nije okej. Okay. A ja ću njima da poželim sreću, da poželim sreću svim podcastima i budućim koji se budu pojavili. A ovaj, kako se zove, to je to što bi ja teo da kažem. A ti ne razumeš, malo... mi im uzijamo hleb iz ustiju. Moram nešto te pitam. Ko se je mržni? Ko se je... Evo da kažem da sam došao ovdje Partizan, no što ga volim. Volim Partizan. Znači ti si kao Željko što grli ljude ovako. Marijeni. Ima ona slika, Željko. Da, mislim, samo sve da kažem za to da ono... Željko grli Mirotića. Željko ti Željko. To je to. Ajmo. Što se tiče toga, teo sam samo da kažem da ono... Smo mi ipak gold. Da, u stvari neću. Ništa neću. Ajde reći, ajmo. Molim. Neću. Pucaj po njima. Ne, nisam mislio kao da ne, da ne smem, da kao ne smem da kažem, nego samo smiješ. Ne želim da kažem. Ne želim. Ali, smeš. Smeš burgeri. Smeš burgeri. Komentar nije na mjestu, ono što bih rekao. A ja ću da ga premestim kad završiš. Ajde, slobodno reci. Neću. Ja ću da kažem. Ajde ti daj komentar, ovaj, kako se zove, kao Rade Bogdanović. Nije mi se dopala Kanada. Malo su ga zakukumavčili sa tim nekim novim. Bogdan se ovaj istakao sa tim nekim driblinzima. Dobra je to ekipa. Ti joj nisi znao da ti možeš njega da imitiraš. Sam vam rekao. Nisi zvao. Moraš Radonju jednom pokušati. Ovo je što se tiče Radeta Bogdanovića, to mi uvijek. Znači, nemoj da se brinete, ništa neće onda se ljuti. E, priča. Nastavljamo Amerika i... Čekaj, samo da kažem za ono što nas prozivaju. Vidite ovako, ljudi, ovo je vrlo lep moment u srpskom sportu i srpskoj košarci. Mislim, da stvarno nema poente da se ono prepucavamo bez ikakvog razloga. Ma govna bre! Ne, treba, ne vidim stvarno zašto bi se to radilo, ono, svi imamo svoju publiku, mi radimo svoju stvar, vi radite svoju, oni... Tako neću je. Da navodim imena, oni su malo više analitički orijentisani, mi smo više sprnja. Prvo, izvini, to je ono potpuno pravo, ako... Da, evo, možete da vidite na našem kanalu, prva stvar koju kad uđete na kanal piše ukusni momci sa 0% znanja šarkaškog i sportskog. Aha. Mi se sprdamo uglavnom. Ali piše za pismene ipak. Za pismene neki... piše sve lepo, a to što ljudi ovaj, kako se zove, previše ozbiljno shvataju neke stvari, nas ne interesuje, nastavit ću da jedem govno, ono što ćemo, bukvalno ću da pričam ono da je, kako se zove, Jagodić Kuriđa, budući MVP iz Evrolige. Kuriđa je igračina, nećemo o tom. Ali, evo, sad si me čak i postideo. Postideo si me. Neću da diram Kuriđa, ali htio sam samo da kažem ono, ljudi, opustite se, ovo je bukvalno sprnja. Zabava. Šta je sport ako nije zabava? Samo pogledajte prvih 10 minuta ovog podcasta. Brate, stvarno, znači kao, koja je poenta ono sad da nas neko, mislim nisu nas spomenuli, ali očigledno je da smo mi u pitanju. I te fore kao, pošto su neki podcasti mnogo neozbiljno nešto odradili. To je poenta. Brate, gledaj kako sam, pogledaj kako sam obučen za podcast. Gledaj mu izgaženoj košulji i došao buraz iz priproste kafane. Nemoj da me zajebava. Pogledaj bilo koji šorts koji smokat će mi stvarno, mislim. Ljudi očekuju od mene da crtam ovde košarkaške kretnje, pa to ne, ne me zajebavati. To može samo Toma, brate, ali mu mi ne... I Rade Bogdanović. Ajde da se prebacujemo više. Ajde, onda ja ću da krenem za Ameriku i Nemačku, pa ćemo u suprotnu krugu. Malo da promenimo, znate. Obrnut od kazaljke na satu. Da li je obrnuto, to kad znači. Nije bitno, ajde. Zavisi iz kog ugla. Iz mog ugla je dobro. Momci, mi smo probili pola sata, ajde. A, nema nikakvog problema. Ali, generalno, to sam se vraćao. Svaka čast Nemačkoj. Šta radimo mi? Ajde, ne znam šta radimo, majke. Slikaj za kameru, Ovo je thumbnail. Morate napraviti šokiranu facu.
Mi smo mi slepci, aj pričaj. Ajde, molim. 7.53, tu, to da kažemo paj. Jel' okej? Tik, tik! Dobri smo, ajde. Slušaj, reci. Nemci, svaka čast, oni su ušli u tekmu i bili u fazonu, znate šta? Znate šta? Znate šta? Kako je sada? Kakavo iskrek, ali... Znate, užas. Znate šta? Mi ćemo da igramo vašu igru. Da. Mi ćemo vama da damo više poena nego što. Ja veće kurčenje u košarci nisam vidio. Ali masivni respekt, brate. Da. On, znaš, brate, oni su ušli u tekmu i bili u fazonu, mi ćemo da igramo vašu igru. Mnogo su dobro. 99 od 100 slučaja oni gube tu utakmicu, bre. Znači, to... Da. Nemačka igrala Ameriku. Daj, bre, oni narkomani. Daj, bre, budi ovo, brate. Okay. Ma dobri su oni igrači, ali ja ne mogu da razumem da ti predstavljaš svoje nacije igraš onako s pola kurca, konkretan. Da, da, koji su, ne mogu, bre, to gledati. Baš nonšalantno su odi. Odvratni su, bre, ne mogu da ih gledam, ono smrde tamo, nešto se kjeze, klibere se. U fazonu su, mi smo najbolji, što mi sad ovdje da se dokazano? Znaš, ono, neko od ovih Nemaca da koš, on je u fazonu pio ovaj retar dao koš, bravo. Sve vreme nekako mislim se, ono, nosi se kući, teraj su kao da su bili sve vreme, mislim, mi smo tipa 4 minuta pred kraj kad su oni krenuli kao da ih stižu, bili u fazonu, evo, oni su, sad su upalili motore, sad su dodali gas, sad su rekli kao sad ćemo mi da igramo. Možda i jesu to uradili, ali eto kako su završili. Kasno, bato. Kasno, brate, jebi ga, nije Nemačka, ono, Južni Sudan, bez uvrede, bilo kom... Kasno, bato, kasno. Kažem, napravi trogo napad. Napravi trogo, kad ga vidiš, napravi trogo. Igrač Boris Diu, šutirao penale 22-4, napravi faul na njemu, nemoj da ga pustiš. Jurimo, napravimo dva zadnja faula do kraja utakmice. Bože mi, Sačo, ovo je bio Željko Deljevićet. Izvinim se. Znači, generalno, svaka čast, Schroeder, Franz Wagner, nemo Wagner. To bio najgori igrač na terenu. Ko? Da, on u trojku. On je Wagner. Dobre. Moritz Wagner. Mo Wagner je odigrao solidno. Dobro, on je tu da se tu malo... Dobar je, dobar je. On bi trčao tamo. Moje standard odigrao preko. Ta... Nemačka nije isti tim bez Tajsa i Vojtmana. Tajs fantastičan. Tajs je fantastičan. Svaka čast. Tajs je predobar. Od prilike odigrao utakmicu karijere. Bilo NBA ili reprezentant. Pa ja bih rekao da je... NBA ili Evropa, meni su svi isti. Svakako, ali i Tajs isto, naročito s obzirom na veličinu utakmice, stvarno mislim da nije odigrao... Izvini, molim te, molim te, izvini. Ne, ništa za tebe, nego si ti rekao NBA ili Evropa, ja sam onda se na Željka nadovezao jer imam problema. Ne znam, ja smo se smijali. Sad treba se smiriš, bro. Generalno, Nemci svaka čast, jedva čekam nedelju da vidim na što će to doći, naravno, nadam se da ćemo da pobedimo, ali svakako, Nemci svaka čast, Amerikanci... Ovo je najbolji opis američke utakmice. Koliko mi je drago. Jedina osoba koja mi je žao je onaj mučeni Austin Reeves. On je takav šmek. Meni je žao, da, Austin ja Reeves. Navodio. Austin Reeves je lik koji bi se ovdje s nama na podcast. Ja bi s njim otišao na, brate, na... Ja bi s njim otišao na šiš. Na pileće velo 100%. Ketchup, Pavlo. Austin Reeves, 100%. Austin Reeves pravi šiš, brate. Da, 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 urne bez kupus Pavlaka. Urne bez kupus Pavlaka. Može. Ajde, Bilajac, reci sve. Sve reci, molim te sve reci. Hoću tebe da čujem i da te gledam u oči. Ajde, Bilajac. Kili Bilajac. Reci mi što znaš. Ajde, dobro. Pa ništa, u suštini Nemačka je odigrala fenomenalnu utakmicu, mislim da su pobedili Ameriku na njihov način. Mislim da su Amerikanci igrali strašnu odbranu, strašno lošu, ne strašno dobru. Posljednjih 5 minuta su se oni tu nešto kao trudili da odigraju neku odbranu, ali Nemci su tad već imali ono ogroman vetar u leđa da oni tu utakmicu završe. Što se tiče Amerike, Jaren Jackson ne zna gde se nalazi. On je izgubljen. Bekiću, reći svoju statistiku. Da, ja nisam ovo proverio, ali ja sam na Twitteru video da je Jaren Jackson Jr. kao startni centar američke reprezentacije na ovom prvenstvu prosječno beležio 2 skoka. Jaren Jackson Jr. je užasan. To je da se Jaren Jackson Jr. je užasan. Ja pogledam da Voki Kessler nije ni igrao nijednu bitnu. Strašno. Ja, neshvatljivo. Steve Kerr, prevarant. Stvarno je Kerrino. Ali samo sam htio da kažem... Kerrino. Vezano za Jaren Jackson Jr. Dajte taj defensive player of the year, Bema Adebayo, molim vas. U suštini, Jaren Jackson je strašan. Znači, igrali su se tamo s njim na terenu. Mikal Bridges igra dobro. Ali razumeš, ti oni igraju dobro. I Branson igra dobro, i Mikal Bridges igra dobro. Jedini tu koji je meni... A Branson je ispod očekivanja bio. Danas je odigrao finu utakmicu.
Austin Reeves je dobar, ali jedini tu igrač koji bi mi kao upao pravo u lupom reprezentaciju Edwards. Amerike na Haliburton. Na olimpijskim igrama je Edwards, on je tu jedini koji zapravo može... Pa i Haliburton. Pa može Haliburton, i ali... I Austin Reeves. Ma kakav Austin Reeves? Za top 12 na olimpijadi, nema je. Austin Reeves može da igra, ne može. Edwards je dobar. Edwards, ja gledam... Ako uzmemo sve američke igrače... Ček, završim. Edwards malo kad upali onaj switch, ja gledam on kad se lomilo, ono, kako ide na... Šta bi kad se lomilo, onaj šut je trebao da uzme, vratili bi ih tome. Jao, kako se... Kako se ucavio? Kako se čovjek ukakio? Ono nema nigde. Ono nigde nema. 20 godina, brate. Andre Obst, kako trči... 20-21 godina. I mnogo liči na Michael Jordana, to moram da kažem. Edwards, bre. Edwards liči na... A Andy Obst kako trči iz jednog ćoška na drugi ćošak, pun šprint da bi uzu šut. Ali okay, da, da, više neće. Onda tvarno je otišao, brate. Strašno. I onda nakon toga sledeće napad četiri razlike, Dennis Schroeder onako kapitenski. Dolazi, daje... Dolazi sledeći napad, ovaj Schroeder. Može da ćutiš, brate, molim te, svi molim. Samo, molim te, nemoj da samo molim te zbog mikrofona. Mikrofon. Izvini, brate. Ej, ništa. Ma ništa, ostao da kažem kako je Schroeder posle te trojke Andy Obsta došao sledeći napad, dao dvojku, onako kapitenski, skroz lagano. Izgledalo je kao da nije posljednji minut utakmice. Jel ona trojka s 10 metara bila kapitenska koju je probao? Dobro, kretan, da, to je ono kad je uzao onaj jedan hit check, malo. Ono je bilo strašno, moraz. Ja sam bio ubeđen da gube posle. Gle, ja sam jeo kinesku hranu tada kad ste vi gledali to. Blago tebi. Znaš koliko je dobro? Gde si joj, odakle? Nema reklame. Šapini, pasta, šapini. Ne, hoću. Ja, Božo. Meni je Schroeder odigrao sasvim solidnu utakmicu. Čak bih rekao da je odigrao skoro po perfektu. Ko? Schroeder. Dobro. Apsolutno nije divljao. Apsolutno nije divljao, razigravao je saigrače. Bukvalno ono što nije radio na prošloj utakmici protiv Letonije. Najbolji igrač nemačke reprezentacije je Franz Wagner. Mislim da tu, ono, meni je on bolje. Na kraju je baš ono za malo prodao tek. Franc. Imao je nekoliko momenata koji su bili za nas krajnje. Vidjelo se da je mlad. A Schroeder kad im je ušao tamo u prodor, to si zaboravio. Šta kaš? Kad im je ušao tamo u prodor, što je trebao da bude 2 plus 1, ja ne znam kako nije svirano. A znate šta je fora? Schroeder nema tremu za razliku od Wagnera. Da. Schroeder je... Schroeder, to je što je Kalu rekao, pozdrav za Kalu. Schroeder je nadmen dosta. Schroeder je došao ovdje da bude him, ako nije him, boli ga ceo. I ide vraća se NBA i tamo ono, malo igra. Može da ide, može posle da igra za Ganu, boli ga kurac. Šta sam deo ja, evo, ja sam sad, jesi izvršio? Ja sam sad na redu, da ne bi ja mnogo jeo govna, ja nisam gledao utakmicu, samo sam odgledao highlights-e. Da ne bi zvučao kao prevarant, reci zašto nisi gledao? Zato što sam bio na ispitu i brate i pašću. Ali ono, mogu da pohvalim Nemce za ceo turnir. I ovo je najrealnije finale po meni, Srbije i Nemačka. To je to. Izvoli ti reci. To mi cajte. Sve o svemu, i da, isto igrača koga bi pohvalio je Timan. Imao je baš lepe momente. I ono, skok neki, pa onda ofanzivni odmah je dao zicer, mislim da je on baš lepo odigrao. Ubiš ih visoki igrači nemački, uništili su ih. Bonga ima onaj blok, brate, jel na Edwardsu bilo? Jeste. Ne, Mikael Bridges. Mikael Bridges, ono pri kraju tekme je bilo. Pretposlednji napad. Nakon trojke opsta. Mikael Bridges je blokirao. Odlična blokada, svaka čast, onaj faul u napadu kasnije je bio kriminalan, doduše, ali pobedili su. Sjećate vi kad je Bonga imao onu frizuru na leoparda, kad je bio farbšta? Da, ne. Tokom Evrolige, Paja, ubaci seku. Jadan Paja. Kao Aleksandar Mitrović onda kad je imao one... Kad je imao nebu baš švabe na glavi, sram ga bilo. Užas. Paja, ubaci Lazara Filipovića još jednom. Šalim se, ajde dalje. Ajde, Tomo, završi pa da pređemo na predikcije za finale. Ne, sve o svemu malo. Nisam očekivao će Nemci tako igrati protiv Amerikanaca, to je baš bilo onako čudno i realno, ne znam što radili, ali... Bili su manje disciplinovani nego inače. Pa da, baš su igrali njihovo igru. Baš su ono run and gun. Run and gun, baš nije bilo očekivano, ali opet išao ih i šut i zbog toga su ispali. Ja nemam sponzora i nemam vodu danas. Ljudi, ako želite da pijemo možda vaše piće... Moje vas sponzorišite nas. Pogledajte. Ajde, živjeli svi, iako... Nijemo ništa u čašama jer nijemo sponzora. Ovo je za neku sliku, posle da može da se kaže, ono... Šta može da se kaže? Našlo se braća rođena ili tako nešto, možemo opisati. Ajde, Tomo, šta misliš?
Osim dobro, to je što. U suštini, dobro, rekli ste u suštini sve. U svakom slučaju, mislim da za nas mnogo bolje što su Nemci dobili nego Amerikanci. Mislim da možemo lakše se borimo sa njima nego ovako u Američkoj grati, stvarno može neko ti proradi da ga teško čuvaš. Pešić. Znaš ono, sam Kjer može u tog utakmice da vidi da neki igrač nema, da igrači sebi nemaju odbranu za njega. I da neki igrač samo, na primjer Bridges. Ja ste Bridgesa, baš bi se plašio da je... Brate, ja mislim da bi mi dobili Amer. Ja, oni igraju toliko... Ja mislim da ne bi. Oni ja toliko da igraju rasterećeno. Ja kao da su došli da igraju pripremljeno. Ja mislim da oni nisu još uvijek naletili na odbranu kakva je naša na ovom prvenstvu. Ja samo da mi igramo odbranu na celom. Ostali nema alternative, da. Nismo mi toliko mogli. Mi igramo staru, samo mi igramo staru dobru odbranu. Da, igramo najfizičkiji pozicije. Pešić fundamentalno odbranu. Da, zašto možda, zašto će biti dobar protiv Nemačke? Pa Pešić, brate, poznaje nemački sistem. Da. On zna nemački, bre, priča na konferenciji nemački. Bolje zna nemački nego srpski, brate. To bi bio baš lep završetak njegove trenerske karijere. Da dobije Nemačku koji je osvojio Indianapolis pred 20 godina i onda je završio svoju trenersku karijeru osvajanjem sa svojom. Sad jedno pitanje za vas, koje ću ja teda postavim. Da. Da li je po vama, da li biste vi oterali Pešića, mislim ne oterali, ali da li vam je tipa ok potez da se Pešić ako osvoji zlato jednostavno kao faca oprosti od reprezentacije i da krenemo u novi ciklus. Ja bi, ili bi ga vi zadržali. Pa ja bi to ja mislim da bi to trebalo tako. Mislim da bi to bilo najbolje po njega. Mislim da će on čak sam da uradi. Da. I mislim da bi na njegovo mesto lupa mogao da dođe Deki Milojević i da bi to bilo. Saša Obradović po meni bi bio. Ili Saša Obradović ili Deki Milojević. Saša mi se sviđa. Ja mislim da je to baš zajebano jer sa jedne strane ipak je on u godinama, brate. Ko je jeste u godinama i jeste senilan. Da, ne vjerujemo sada što govorimo. Jeste senilan. Jeste senilan. Mnogo je mnogo duhovit čovjek. Ja volim da slušam te priče. Ja volim taj piratski nišlijsko leskovčanski humor. Mislim to je možda greška, ali nekako mi je teško brate da oteram nekoga nakon što osvoji. Al to nije teranje, odradio si svoj posao, osvojio si. Nije, mislim da će to biti sporazumno. Do duše priče da Jokić ne voli Pešića, a hoćemo da imamo stvarno ikakve šanse na da. Čuli smo sad razne priče tokom ovog sezonu. Pa, a ne treba pričati o tome. Pa ništa nije provereno, ali ajde da kažemo da Jokić jeste tako realno je, bez obzira da li osvojimo sada ili ne. Još jedno pitanje. Jokić nije zaslužio da ga pominjem. Da, ali brate, realno želim Jokić da nema olimpijadu. Jokić nema nikakve veze sa svojim uspehom. Želim ga na olimpijadi. Mislim da treba da odemo na olimpijadu s najjačim mogućim timom. Ali mislim da tokom ovog svjetskog prvenstva nije zaslužio da uopšte bude spomenut. Brate, nikad nisam rekao išta za to, ali svakako želimo ga na olimpijadi ako hoćemo da imamo šanse možda zlato da dobijemo. Jer mi ne znamo koga će Amerikanci da pošalju. Pričaj ti, želimo u svoje ime. Pa brate, mislim da će ići tipa Mason Plumlee. Ti ne bi želeo Jokića. Ti stvarno ne bi želeo Jokića da dođe. Ali nije, pa ne ako mi ovi momci osvoje medalju, pojavili su se ovde, niko nije hteo da igra. Ne smemo da zaboravimo jednu stvar. Da Jokić, ti ne bi igrao ovo svetsko prvenstvo da Jokić nije igrao kvalifikacije za svetsko prvenstvo. To ću da kažem. To sam teo sad upravo. Da ti Jokić nije dobio, Grčku i da ti Jokić nije dobio Tursku, ti ne bi sad gledao ovo što sam. I šta? Sad treba da ubacujemo sve igrače iz kvalifikacije što su igrali ranije, što igrao tad protiv Janića i njih. Nikad ne bismo dobili Grčku i Tursku da oni igrao. Jokić je najbolji igrač u istoriji Srbije, brate. Želiš ga u timu? Da, apsolutno želiš u timu. Ali kao s druge strane, može da se pokrene debata da li ovih 12 sa nekim malim dodacima kuda igraju i olimpijadu. Umesto Rileta ide Jokić, umesto Ristića ide Jokić. Kalina umesto Tisla. Ali problem je, vi ste gledali našu igru. Sada nećemo sada o tome, stvarno. Da. Dobro, okej, da, glupo. Samo sam htio da kažem, ono, treba, brate, ono, treba on da igra, samo ono, ne treba, on nije zaslužio da se tokom ovog prvenstva on opšte pominje. Ovi momci su sami sve, brate, odradili, treba njima da se posvetimo, ko jebe njega sad. Pešić je lepo rekao. Koga jebe sad, brate? On ne treba bude bukno. Da. Ne treba da bude uopšte predmet priče. Ajme ja pričam o njemu, čovjek nije tu. Da. Ajmo onda... Treba se priča prije o Aleksi, najbolji defensivac. Ajmo onda najbolji. O... Ili imaš ti imaš da. Šta mislim? Ne. Koje su nam šanse? Da čitam pitanja. Ja sam pre ambiciozan i neko presiguran da ćemo mi njih da dobijemo. Ja uopšte nisam. Ja mislim da ćemo mi njih dosta lagano da dobijemo. Nemačku? Da. Ja mislim da ćemo mi njih da samerimo. Nemačka je istrošena od posle današnjeg. Ja mislim da ćemo mi njih da samerimo u finalu. Istrošena. Pa verovatno. Istrošena brda. Ovo neće ponoviti nikad. I brda istrošena. Nikad.
Oni ne znaju što da igraju sad protiv nas. Ja mislim... A ljudi, nećemo možda da pričamo prvo o utakmici za treće mjesto, pošto se ona prvo igra. Kanada osvaja treće, ajde. Nikog ne voli kurac ko će bude treći slabo. Neko je bacio koliko? Meni komentar kao... Naravno da nećemo pričati o njima, duvajte ga. Koga briga za... Ali, znate kako, ja mislim da će utakmica sa Nemačkom da bude baš teška. Ja, mene ne bi čudilo da smo malo završi pojena, nešto malo 55-52, razumeš, nešto nenormalno. Ne baš toliko, ali razumeš nešto nenormalno. Radon je na jedna utakmica, a? Ja, za finale. Ja mislim da je Radon je u duetu. Da. Ali uvek je finale, uvek je taktika. 2-3 šuta, bukvalno, a svi će da šutiraju očer. Ne treba da očekujemo uopšte lepu košarku. Apsolutno, nikad se nije desilo. Užasna košarka, neće biti lepo zagledati. Mislim da dobijamo, eto reći ću to, ali ja se mnogo plašim Šrudera. Šruder. Ja se najmanje plašim Šrudera. Ja se plašim. Ja se plašim Tajsa. Da li Milutino možda čuva Tajsa dobro? Da. Može. Te, stavio onog Valenciunasa u džep. Da, ali problem je u tome što taj stvarno ima lep šut i kao Milutino stalno mu izlazi. Mora stalno da pazi o tome da iz pick and popa mu izlazi na šut. Da li možemo da čuvamo Franca Wagnera? To je pitanje, pošto je baš atipičan igrač, igra dvojku sa 208. Užas. To je mnogo teško, razumiješ kao... Ko okay, njega da čuva? Ne, staći Dobrić pored njega, Dobrić. Ali opet, da. On je više od njega, Dobrić je mislim 98. Ali dobro, s druge strane, onda mi imamo mnogo igrača koji ono, dobro, kojim dobro. Oni ne mogu da pariraju. Suština priče je da će biti realno. Koji će njima bekovi da čuvaju naše fizički... Dominantne, ne znam, Vanja, Gudura, Bogdan, to su, oni su svi ogromni. Bukvalno. Ali ja mislim da mi imamo dosta sličnu ekipu, kao koncipiranu. Kao neke NBA možda zvezde. Možda sistem nešto tu. NBA, imamo i mi i oni NBA zvezde, koji su realno glavni igrači. NBA igrače. Dobro, imamo zvezde, sa jako dobrim evroligaškim igračima koji su... Ne. Pa nijedan igrač Nemačke nije. Pa nije ni Šruder NBA zvezda. Šruder nije NBA zvezda. Dobro, ali zvezde su na ovom turniru, to je moja poenta. Dobro, to da. Bio All-Star. Ne. A bi on je ranije bio bolji, bre. Šruder je bio na ivici da dobije Six Man of the Year, ali je izgubio od Montrezl Harrella, što je najveća pljačka u istoriji NBA. Šruder nije prvi put da ima ovako 4-26 ove katastrofalne mečeve, to je se dešavalo mnogo puta. I u NBA zato, se dešavalo. Zato ne, nikad neće... Šruder meni ništa specijalno. Ja se plašim Šrudera, ali istri vremeni igrač koji misli da je on je prosječan igrač iz NBA koji je umislio da je bog. Jeste vidjeli ono što se desilo sa trenerom? Sa trenerom? Osuđujem. Ja sam tu apsolutno na strani Šrudera. Ja sam tu apsolutno na strani Šrudera. Ja pričali danas. Zašto? Kako? Zato što stanite ovo. Dva veterana, Šruder i Tajs, razgovaraju na timeoutu na nemačkom. Njihov trener ne govori nemački jezik. Znam oni, da ne govori, oni, a radi 15 godina tamo. Dobro, sad čekaj. Njih dvojica razgovaraju i mirno razgovaraju, ne svađaju se, nešto dogovaraju. Dolazi trener, vidno iznerviran, gubi konce, razumeš, na timeoutu. Izdere se na Šrudera, svog kapitena, najstarijeg igrača, ne znam, lupi na engleskom, sedi dole, bre, i dođe, juvati ga za ramu i krene da ga gurne. Izvini, to ne možeš da radiš. Ne, to je stvarno... To ne smeš da radiš. A s druge strane... Ne možeš ti tako. On mu je rekao da sedne. Miš da Bogdan ne bi oduo Pešića da mu dođe da mu to uradi. Ne. Ne bi. Pravo zato što... Bogdan dobro, ne, ali ovaj mu je rekao Bogdan normalno, taj rekao mu je... Bogdan je uštrojen davno. Rekao mu je, njemu Šruder ništa ne možda ni rekao, rekao mu je, neću da mi treneru, da rekao je, ne, rekao mu je, rekao treneru, nemoj tako više treneru, smirite da se, nemojte više tako da me pipate, na tu foru. Bukvalno pišu u prevodu, nećeš ti da mi govoriš šta da radim, ne možeš tako da pričaš. Ja sam slušao, nešto mi se čini da on to uopšte nije rekao. Ne, prašite, baš me obrosio. Pazi da ja mislim. Videlo se po faci, brate, si mu vidio facu, sve ja nema. Plus kleši, ja sam trener, ja sam selektor, ja sam skautirao ekipu, ja sam crtam ovde neku akciju, pa daj ti si trener. Pa Zvezda Jovanović! Ne, ali kao ja, brate, imam time out. Ma prekini da priča sa svojim ortakom, ono boli me dupe šta vi imate da pričate. Upravo je bilo. Upravo je, ali nažalost, iako je ovo vrlo zanimljiva tema, ponestalo nam je vreme. Ljudi, tako da, jedna stvar, ajmo za kraj. Pitanja su neka ostalo da odgovorimo. Nećemo mnogo da dugo. Ostavit ćemo za nedelju, brat. Za posle finala. Možemo za da ne odgovorimo. Nema puno, dobit ćemo. Nema puno ova pitanja ajde, čekaju. Ostalo. Ajde onda samo da završimo, da svi kažemo šta mislimo da će da bude u finalu. Ajde, samo brzo, ajde. Znači, ja mislim da mi dobijamo vrlo teška tekma. Vrlo gusta. 61-57. Mislim, bukvalno ono, evo, ajde da predvidim nešto. Ajde, budi duške. Prelomi se, ajde, brate. Igrač koji će da prelomi.
Alekse. Može. Prelomit ću u finalu. 2 plus 1 Marka Gudurića u pred kraj treće četvrtine. Ti sviđa mi se to. Aj ti, ja ću smisliti. Vrhunska odbrana... Da ćemo da se odlepimo. Vrhunska odbrana Vanje Marinkovića će nešto da nam eksplodira i ukršćemo i daćemo koš. Ti. Bogdan 3 plus 1. 3 plus 1. Sviđa Toma mi se. Toma Sanja. Sredinom četvrte četvrtine. Sviđa mi se. Bogdana. I to nas odlepi, brate, na nekih 7. 7, znači ono... 5, 7. Znači ono njegovo dve trojke pa na 21. Dobrić je floater za pobedu. Može. Dobro si, neće biti na terenu u petorci. Šeri mora da čuva nekog Šrudera. Rekao si bila. Šta? Ja sam završio. Pitanja samo za basket, evo samo da nađemo. Evo, da li imamo vremena za ovo? Čovjek nas pita da kombinujemo igrače Zvezde i Partizana da napravimo roster od 12 igrača. Ne, ne, ne. To ćemo u sljedeći put. Ali sve ćemo odgovoriti. Moraš da zapamtiš. Ovo je mnogo idući put. Ne, pa imamo... Ali odlično pitanje. Pohvali ga, pohvali ga. Evo, pohvala za momka Sirko 355. Sirko? Super pitanje. To je namaz, je. Dobro, ovo smo već pričali kako nam izgleda Zvezdin tim u basketu, to smo rekli. Da, rekli smo. Svaki put isto. Pogledajte drugi podcast. Mišljenje o cenama za sezonski oba kluba. Pričat ćemo o tome samo... negde malo duže. Da, malo duže. Da, malo duže da diskusija jeste. Da li mislite ako se Nedović ne pokaže najbolje da ipak treba dovesti Šveda? Mislim da Šved sigurno neće doći. Sad, no, mislim da je to... Mislim da ga i ne treba dovesti. Da, mislim da... Nedoviću, ono, rekao sam, treba nam još jedan back, stojim iza toga, neću opet da pričam istu priču, Zvezdi treba još jedan back, Branko Lazić nije za drugog backa, ima godina. Niti je hanga za backa, bilo koji situaciji. Niti je hanga za backa, treba nam back, ali dobro, ajde nek dođu do selekciji, jebem u kjeru. Kako Nedović utiče na Lebronov legacy? Kako? Isto kao i Konstantinopolj. Kako Nedović utiče na Lebronov legacy? Utiče. Što je GOAT? Da li mislite da Naneli i Ledej mogu da podbace sledeće sezone? Mislim da Ledej se ubojio. Ledej, Deki Davidovac. Ja mislim da tebi Naneli nema što da podbaci, on je čovjek koji ti ubacuje trojke, to je to. Nema neku fenomenalnu veliku ulogu. Ali ljudi, Deki Davidovac je zaključao Ledeja. One sezone kad je igrao. Ja sam ozbiljan. Ledej je bio nulačar. Da li može, da li ima potencijal Sale Obradović da osvoji Euroligu ove sezone? Ne. Ne. Saša Obradović. Sa Monakom. Ja meni se ne sviđa Monako. Meni se ne sviđa, mislim da je potpis. Mislim da je potpis. Jebalo ih četvorica, brate. Ja mislim da ih vi mnogo podcenjujete, ali ne verujem. Ja mislim da ih jako podcenjuješ. Kemba će biti nula. Iz starih dana ti ga podcenjuješ. Ajde, dalje. I da pozdravimo, naravno, da pozdravim Luku Dromljaka koji me je pitao da li znam njegovu tetku sa katedre za UIS, sa mog fakulteta, znam, dobra žena. I pozdrav za Marka Lukića, najboljeg šutera u krugu od 20 metara. Dobro ljudi, to je to. Posle finala izlazi... Ide bomba podcast uz Don Perignon. Bomba podcast, ako osvojimo, odnosno kada osvojimo... Ja ne znam, jesmo mi pijani tada, ljudi? Apsolutno! Da, da. Apsolutno. Ja cirkamo i snimamo. Ne, slušaj, bataljujemo onu priču, ako osvojimo svetsko prvenstvo... Napijamo. Nema ono specijal za 1000 subscribera, napijamo se ovde ko letva. Ovde, brate. Ako izgubimo finale... Ljudi, svi da se zdravimo. Ako izgubimo finale, pijemo od muke. Aj ono, davno. Da. Ajde, da zavrnemo za kraj. Eeej, NPC! To je to, ljudi. Taj podcast ti živi u nedelju uveče. Pozdravljamo svi i vidimo se sledeće podcastu. Hvala vam svima. I ako vam se svidio podcast, može malo... Neki like. Like, share, subscribe. Samo još jednu stvar da vam kažem. Ring the bell. Zvonci si zaboravio. Imate ono zvono, znači. Zvonce. Ljudi, mogu samo još jednu stvar da vam kažem. Ko želi, postoji drive folder sa slikama sa svadbe. Ko želi, može da se... Aj sad svi mašemo u kameru. Ćao. Aj, tapšemo. Ne tapšemo nikada.